Danas vam donosim jedan tako ukusan i pufnast mekan recept. U pitanju su uštipci sa džigericom. Potrebno je kilogram pileće džigerice. Ja je uvek malo properem i prosušim. Posolim. Umutim 4 jajeta, jaja posolite. Dodajte biber. 100 ml mlijeka. 4 pune kašike brašna. Pola kašičice praška za pecivo. U tiganj sipajte oko 250 ml ulja i zagrejte. Zatim prosušenu džigericu uvaljajte u brašno. Brašno otprilike 100 grama, čisto da se lijepo može džigerica obložiti. Gustina bi trebalo da bude ovako, slično kao za palačinke. Sada uzimam komad džigerice i ovako ga samo uvaljam i spuštam u vrelo ulje. Držite na laganoj temperaturi da bi se lijepo džigerica iznutra ispekla, a da spolja ne bi naglo porumenilo. Pržene uštipke sam stavila ovako na papir da se fino ocede od viška masnoće i kao što vidite jako budu veliki. Vam to ne odgovara, možete slobodno ovako male iskidati ili iseckati i onda praviti. I evo koliko smo dobili puna ova tepsija. Ovo možete da poslužite zaista uz svašta. Uz pomfrit, pire, krompir, sos od mirođije, neki sos od pečuraka, sos od belog luka, krompir salatu, onda idemo dalje na đuveč, na punjene paprike sa krompirom možda ili punjene paprike sa svi. Ja sam stavila crnog luka i belog luka, u stvari napravila sam preliv od limuna, belog luka i malo pešenog lišća. I to je to, ovako ću samo još staviti kriške limuna kome treba da još malo odozgo sebi zakiseli. Ovo inače deci možda nije omiljeno, tako da uvek imam nekog ručka od juče ili njima nešto posebno pripremim, ali pošto jako volimo mi veliki, to često pravim džigericu ovako ili na neki drugi način. Dragi moji, prijetno, uživajte u ovim odličnim uštipcima od džigerice. Jako su ukusni, sočni, mekani, pufnasti. Ja vas sada čekam u komentarima da mi nešto fino ostavite, neko bar srcolince ili smajli. Uživajte u kuvanju sa mnom, ostanite mi zdravi i nasmijani. Puno pozdrava do sljedećeg novog recepta.